boje nekih lanca. Ne možemo, moramo vapi da kuha. Ovo ne znam, ja nemam gdje ću pamtom. Za kaj dva kola tri? Kad pojedemo, koliko je sati? A on je vjerojatno negdje, pitaj Boga gdje, gdje u društvu, pitaj Boga, ne znam nego broj jebate. Odi pogledaj Bog, pogledaj se malo. Ne znam da li tumači ovo odrezati. Ovo ti je samo priručni alat, a ne za rezanje kuzače, no? Gdje je ovaj? Ne možemo. E, da li znaš kaj ćemo je praviti, moći ćemo. Odi dole u kuhinju i traži jedan nož. Jedan nož? Da. E, do sad ćemo... Ne znam, je li otvoreno, je li ova bila sa, sa djetetom s nama. I da vidim. Dobro. Evo, sad ću evo ga, vidjeti što drugo reći. Čekaj, ribica, sad će ovaj donijeti moja naša menadžerica kanala. Pa ćemo mi neke skinuti. Znači da je to oštrije. A to je ovo što vam pobiti. Čekaj da ja ću probati onda. Možda i ja ne prijeti. Kad imamo te nože, ono da mi je to opcije. A ne znam. Evo. Evo, ne znam da je to. Da ovo svaka se reći. Gle, nije ovo. O, Isuse, što ljudi ne budu. Izmislim. Plastika leže tu. O, Isus. Drvo. Meni je to na početku gledalo ko... ko papir. O, majko je njihov retardiran. Da imam tako da gledam te kruh. Je. Kaj ti ono ga, gdje ti ono? Kaj? Ono sa vama, ono. Sira, evo ti, sam... A? A nema, nećemo imati dovoljno salame. Čekaj malo da se... da se prvo namaže pa polako. A gdje ćeš namazat ovo i dalje? Pa namazat ću ti na kruh. E pa tu gore, da. Dobro, evo ga, mi se snaži. Kaj? Mi se snaži. Super. Ovo, majte ti tvoje da ovo ne bi vjerovala da ovo fakat reče kruh. Ja sam ga prerezao. Bože Isuse. Ti si to prerezao? Da. Pa onda to vada je nešto u sklopu noža. Ne znam. Ali ja sam prerezao. Pa dok je ovo tu, kužeš, ove nože. Da. Čekaj malo polako. Znači ti malo prebližiti kameru da ljudi vide šta se tu radi. Na estradi. Eto, kao što vidite, što moja Goga radi, radimo, malo ručemo, a moja menadžer će jest čipi čips. Evo ti, kupili smo pijavi čipi čips. Daj se mi zavio njemu, tamo za tebe, evo. Sadi? Sadi ćeš. Pa ti hoće, gdje ću ja to staviti?
Pa jezi. Pa dobro, tu ću jezi. Hvala te s tebe se sjetim. Druga. Ovako. Gdje mi je voda to? Ko? Ne znam. Ja ga nisam vidio. Vidio sam da se jedan šeće po Đakovu. Vidio sam da se... Joj, daj ne zezaj. Opet zezaj. Vidio sam da se jedan šeće po Đakovu. Daj to se odavljaj. Pa odi ga potraži. Pa sad si ga imala u rukama. Sad se vidi koliko je spetno. Kaj je bilo? Sijed metod tu onda s ove strane. Pa lijepo. Koje s ove strane ćeš? Tu ti je ispod salame sir i još ti namaži na ovu stranu. Čekaj, nemoj tako. Budem ja to rad malo. Čekaj malo. Pa lijepo, ne moraš ga probijati. Metni malo više, ja ću se razmaziti. Ne moraš ga probijati tako. Samo da je nožu, ja ću si jedan nožu. A te sudi tako da čudo. Koga onda? Koga nožu ovo? Koga ga nožemo vrati, a ne sijeti. Opet ti rupe radiš u siru. Kada ne? Tak se ne radi to. Dobro. To lijepo mora ostati jer ako još neko bude osim nas je onda lijepo ovoga. Ma ja mu to nemam ostaje da ne uđeš. Počin, kome ću mu ostaje? Treba bi ovdje biti ne. Pa evo ga. Te ću mu ostaje da zagu, pa znam šta i ti. Samo že hoće to pojel, hoće to uspjeh pojel. No. A to je dio Bekić, jel? No. Kaj ti radiš sad?
Šta radiš ti sad? Šta bi ti sa Antonijem Bekićem? Da bi s njim neku vezu? Ba da, ću se ja stopati malo. Ne smislim da hoćeš. Kada sam? Moj da li će stvarno. E, jesi mora pasti? Nisam. Ja mislim. A kaj ti pišeš? Kokaj? Sa Marinom? Pa ti se mnogo otiš sa tim Milanom na kavu. Hvala se prošetati, jadu. Ja ne vas čekaš, pa nisam tvoja tata. Da, pa ćeš... Još podgavati, da, da, pošto. Ne, neću tako podgavati, ja s tim nemam ništa. Još ostani u Đakovu, ostani, jel? Ne, neću tako podgavati. Nema Facebook. Ja sam svoj dio napravio. Gotovo. Na završnici vloga ću reći kak je bila, šta je bila i bolj me briga. Šta su završnice? To su... Gdje se prisjetimo. Andreja Heđi, voditeljica knjižnice, znači to bi ona mogla biti. Ko? Zadužena za to, ovo, čudo. Za šta, za muzej? Da. Dobro. Ova Ivana Dević, kustošica etnografske zbirke. Onda Jelena Borac, kustošica arheološke zbirke, znači oni su mada podijeljeni na više krajina. Ovo je Mila Dubnjak, OEC, muzejski tehničar. Vesna Đelagić, računovodkinja. I Terezija Drenjančević, pomoćna djelatnica. A ne bi te. Kad bi tako popucamo, moramo do kraja, pa ovaj njerat od salame. A nemamo frižder da stavimo frižder salame. Pa ćemo, hoćeš ti još malo da ti se damo.
dok to množem. Onda reži kruh. Tamo i fasadu reži. No baš s njim ne možeš ništa. Ali ravnateljica će definitivno davit jezikovju. Neću biti gruba, ali ću dat do znanja da i ovo je sve... Dobro. Okay. Tepih je dole, bilo je sve što to. Bude nekako bila. To mi je bilo, to mi je bilo. Ok, to mi je bilo. Gdje to je? Čuj, ovaj sljedni stoji mi nije toliko moć. Ovo nevo ne se čuvaj, ako ne budeš mogu jedi da se staviš u neki da imaš za bus. Ja mislim na tamo u zemlju, ne znaš ko pije, ko plaća. Mislim, treba njemu reći da ih voli na srce direktoricu. Ovo je skuza. Bože, dosta i dok sad. Kaj? Dok se ljude. Ovo je super talento što je gol slikao. Na sliku bilo, ne? Ločica je. Ovdje su Milano potvrđi i popiš s njim kavu ako nije zubo. Ti si menadžer od kanala, ti imaš pravo na to. Ajde jedi Miro. Da jedi se. Je li imati da nam posla kako? Sad ne. Jeste povadali krumpir? Jesmo li? Povadali krumpir? Da, naravno da ranije. Kad će se tebe čekat? Nije valjda da si to sve pojao.
Bože Isuse, kaj slava svemu čudi. Sa tebe će da se pojede. Da, da se prema sve sam gramo. Ako ne i više. Odnosno tu negdje oko 600 grama kog ima sigurno. Nisam točno videla koliko ima, ali mislim da ima oko 600 grama. Malo se nema skočali. Ono ću jako Marina jesko, ko grlica bosta. Ono je jedan kani mali ptičici. U Zagrebu, kak se zove oni? Lapce. Malo, jedna se da me nosi. Ne znam, gdje će ona... Gdje će ona sada debila, a malo jedna. Ne znam kaj mi sad paja. Ja jedemo neko kakaj. Ne znam kaj mi sad paja, nakon me... Ne može, nije trudno. To ti zavisi od konstitucije tijela. Da li je tijelo... Jako, kosti jake, teške ili kosti... Ja za sebe, mislim, ja imam 54 kila, 54 kila, to je za moju visinu sasvim u redu. Ne treba meni to, ne znam šta. Oni dovolji, ne znam šta, nemam da imam na kao. Šta? Oni nađe šta, nemam da... Ma, di ću ja sad da se šeta po Čakovu, ko je tebi Bog? Pita Boga, di je otišao, ću ja ovaj... traži, pa nisam luda. Kaj sam tražena roba u gradu, majka te ona. Jesi čuda, mama. Hoćeš tu mene u krevo, češ? Papa jo, i vi snimate kako jedete, fino. Da. Mi ćemo pikom. Kaj ti te izazivaš pika na zlobo, ja? Da. A ne jeli li me danas, neko jeli mi se neće ovako. Mogu bi čeli s njim ne praviti. I ako ti znovu kupimo, ne mažemo sa sirom i stavimo sa vanom. Pa nije to loše, da. I evo ti čeliđa. Malo gledamo, sve što odsve. Pa daj, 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 da vidiš trkavice nekod me. Pola sata. Šta vam pak tamo je? Ne domiraš sobu. Daj da otvori ta vrata. Daj da otvori ta vrata ako Boga zna. Evo. Gdje je vaš čepičić? A gdje je ovo, zrak je tako veliko? Isuse Bože. Šta je? Pa to ti misli 150 grama ta vrata.
Ajde, jedi, jedi se. Imamo mi čip, nemoj ne vodi. Ti se poje ovo, ti mi se došlo. Ali da kad skameniš, cijelo, evo ona jedva pojede, ali... Če ja malo brže prašku? Praktički cijeli kruh ono. A što mogu? Ja se danas sama sebi čudim, ali možda zato što je tableta ove koje ti ima. Antibiotici mi nisu možda sada. Inače bi meni ovo bilo ono, da protiš na to mislim. Imaš maravice, Boga? Pa kupit ću i negdje na ovoga. A? Jedan paket ću kupit negdje. Pa da ima to više, mislim da ima još jedan. Ne bih vam rekao. Gledaj. No neki sam ih imala u tođu, nemam pojma. Neće mi bilo onak, volo bi mi bilo neće previše, ali ja mislim da ne mi. Ne mi. Tablete. Ne mi ne žele. Nisam ga pila kalcin. Ovo nije bilo na tržište i sad vam ga organiza reagira na njih. Kada ste zaspali? Zasno smo. Nije bili godine. Vidiš Boga, ovo kad smo mi napravili,
Ovo kako smo mi napravili je dobro. Ajde da ćemo steti kusti. Da čujem zašto sve tri televizije u isto vrijeme. Pa eto kako da kumaš te pitati da imate? Znači HRT u 7, gled, jesi ujutro pio kavu? Na ovo ti je čokolino. Ja mogu pobiti na kilo. Gdje si prije odlaska na misku pio? Nije, to je ostalo od mene. Da. Od sinoće, jel? Od jutra, nisi mi dala da kavu popim do kraja. Onda poslije misu si na kolini. Pa da je kolini. Zovem ti čivone. To si kako kada? Kao fališa. Daj ugasi taj kamerikom. Ne, boljeni me. A ti imaš, ti je vala, ne mene živjeti s televizora. Moja Marina, to je bez televizora ne mre da živi. Je tako? Ja Marina. Volim guzu. I da nam padaš guzu, a? Voliš guzu da nam padaš. Oda, jesu sve slike na Bobu Ljestove, jel? Da. A da. Pitate, jesu sve slik na mobitelu? Joj, moja Marina. Lijepo uživaj, da, lijepi dan. Lijepo uživaj. Znaš, onda kad lijepo uživaj. Kaj ste tako ljubazan? Od šednje si se tako promijenio. Mora da uživaš. Oho, pa i ti si nas listo. Jebate, ja sam mislio da ti ćeš još imat nekaj po putu. No, hoćeš, da, da. Prvo, eksploziju napravio. Nije, eksplozija, nego ti moraš naučit reda. Red nečijeg ili telefona. Znači, prvo pitaš da li će se obrisati ta slika. Postoje slike koje idu u arhivu Dritu, ne idu uopće u javnost. A postoje verzija slika koja ide Dritu u javnost. Pa dobro, nisam ja direktno išla u tvoju galeriju. Pa nema veze. Ali ta slika ti danas sutra može da nešto treba. Kad će, ovako će biti, ovako kad gledam ono,
kad me uhvatiš sa slikanjem ovako, će, to će baš biti divno. Neko će htjet u kip Tuđmana, na primjer. Znaš kako što nam kaže, nisi na svakoj slici uvijek isto. To ću ti ja reći. Na nekoj si namrgođen, na nekoj se smiješ, na nekoj si nije do ničega, kužiš. Ja recimo u svojim albumima imam slika s njom. Nisam sretan, nisam vesel, gdje sam ono u raju. Imam u nekim slik albumima gdje bi ona ubio bi Boga Isusa u tebi odmah. Iskopao bi ti noć. Iskopao bi ti oči. Izvukao bi ti noće ili 2 cm više. Malo bi ti to lice podigo. Jel ti znaš da ćeš ti jednog dana baš ići k njima? Dobro, i? Ja ću reći, dragi Bože, oprostite, ali ja sam bio tad malo lud. Na šalim se ne mogu. Putovanje će Marina organizirati da idemo nas dvoje, samo nas dvoje. Ko ide? Samo nas dvoje će Marina organizirati. A iduće putovanje, draga, ja te vodim u hotel Lešće. I u Dubaji me vodiš. U hotel Lešće. I u Dubaji me vodiš. U hotel Lešće. U Dubaju me vodiš, a? U hotel Lešće. Plaćaš mi putovanje, jel, u Dubaju? Može. I ti plaćaš, ja pozivam. I idemo u hotel Lešće i da vidiš. A tamo je organizator i tamo će tamo sa direktorom sve lijepo udemo srediti. Ovaj ručnik ne ide tu, kaj se napravlja. Isuse Bože, šta je? Kaj se vi zajedno kupate ono? Da, i kaj ti krivo? Poplavo napravite ovo. Pa da, kaj ti? To da se to suši. Čuješ, kaj ti je krivo? Pa nije krivo, nego poplavo napravite. Na kupovanje, da se stavi da se suši, mama. Treba to čisto staviti. Tako je. Oh, Bože. Kvaliteta menadžer neka i da srta u glavu, to mora tako bude. Ljudeki moji dragi, mi ćemo zatvoriti ovaj video. Da, jer... može. Da, zraka. I tako, a mi se vidimo. Ajde, tvori. Ne budeš od neke koriste.